Ćao, kako si ti danas? Ja nisam baš najbolje. Zaglavljen sam u ovoj biblioteci i moram da izađem napolje. Ali nisam siguran kako. Također ovdje jako smrdi. Krenem ti ja snimanje s kontinom i kamera odavde snima na dole. Ja znam kako podesim kameru, ljudi, verujte mi. Ovo će biti posljednji video pre upgrade-a Strikera, tako da verovatno me nećete vidjeti jedno 3-4 dana. Neću imati na čemu da radim upgrade. Također, na centrali će biti stream sutra, odnosno ne sutra, vi ovo gledate, ne, shit, da, sutra ili preko sutra kad vi ovo budete gledali, upgrade-a Strikera, tako da navratite, imate link do centrale, to je moj drugi kanal u opisu videa. Također, noće će biti stream u 6. Novi modpack, znam da je prošli stream bio novi modpack, krećem još jedan modpack, imat ćemo dva modpacka paralelno streamovima, pošto ovaj koji sam počeo u prošlom streamu će trajati nekoliko streamova, samo koliko ja mogu da vidim. Tako ću početi još jedan koji će biti drugačiji od tog, pa da onda imamo balans dva različite modpacka, mislim da će to biti cool. I još jedna stvar, ako hoćete da znate kad počne live, zapratite me na Instagramu, isto imate link dole. I još jedna stvar, updateo sam memberships na kanalu, sad ima samo jedan tier, to sam uradio, ima već dve nedelje, samo nikako da spomenem u videu. Tako da ako ste bili prvi ili treći tier, dobili ste refundaciju za to i više niste ni jedan tier. Sad ima samo jedan, to je bio nekad onaj srednji i sve što su sva tri tira imala, sad taj srednji tier ima, da pojednostavi malo priču. Tako da pogledajte onom kao join dugmetu detalje. Eto, krećemo. Našao sam jednu mapu, trebalo bi da bude cool. Mapa je na fazon Escape the Room, znači moramo da pobegnemo iz ove biblioteke. I stvorio sam se u ovoj ovdje sobici. I kapiram da je dole početak mape, tako da, ajde, skočim. Da vidim šta je, wow, okej. Da, escape the library, znači treba pobegnemo iz biblioteke. Također ima 51 dijamantski blok. Ovo je staklo, ali se shaderi tripuju, nisam skontao da je ovo staklo ovde. Ima 51 dijamantski blok, tako random mestima po mapi. I u suštini treba da vidim koliko mogu da ih skupim pre nego što završimo mapu. Imam splash potione za damage i splash potione za fire resistance. Ne znam koliko treba da ih uzimam, koliko se... Ja uspio da vidim mapa isključivo single player. Ne bi trebalo da radi uopšte za multiplayer. Ostavit ću link mape naravno u opisu. Ako hoćete i vi da igrate paralelno sa mnom, pošto ovo će biti mapa za više epizoda. Ovo je velika mapa. I trebalo bi da je cool. Šta radi dugmići? Daju mi Fermented Spider Eye, ovo gore mi daje Barut, verovatno, da, Glowstone, šta mi ti daješ? Blaze Powder, ok, to su sve sastojci za napitke. Ovi su zaključani. Ok, ja nisam siguran šta ovdje da radim. Imamo Lectern, ok, šta kaže? Welcome to the Apocrypha. Apokrifa, mislim se to čitati, nemam pojma. Your hunger for wealth has led you to read a cursed book. Zlatni blokovi su bonus koji se nalazi po mapi, ne dijamanski. Dijamanski blokovi nas čekaju na kraju. U suštini pročitali smo neku prokletu knjigu i onda smo se stvorili u ovoj biblioteci i koja je puna nekih izazova koji su smrtonosni i treba da prođemo kroz njih da bi preživjeli. I onda map, info i ko je pravio na kraju. Okej, imamo još jedan chest. Aj, ovdje ima puno stvari. Za sad ću samo da grabim sve. Ne znam da li će mi kasnije trebati, da li ćemo će se vratiti ovdje kad budem mislio o punom inventoru. I onda ću da praznim polako šta mi ne treba. Šta mislim da mi ne treba. Okej, ne treba mi ovaj barut, pošto već imam stack baruta. Ne treba mi glowstone, pošto imam stack glowstone-a. Nether wart nemam uopšte. Imamo awkward potion u ovom brewing standu, awkward potion ovde, isto ovde, isto ovde. I svi u sebi imaju već malo goriva. Ovde ima shortcut to sanctum. Okej. Tu ne mogu da uđem. To nam je prečica neka. Ovde smo došli. Evo ga zlatni blok. Aha, znači s ovim pikom mogu da lovim zlatne blokove. Znači bit će bukvalno... blokovi, neće biti itemi po inventoriju. Ovaj chest smo malo preotvorili. Još jedna knjiga. Ok, samo piše kako se prave napici u Minecraftu, to znam.
Za sad mi nije jasno kako da razbijemo ovo staklo. Možemo da idemo gore. Da, možemo da idemo gore. Šta ima gore? Još jedno ovo za čitanje. Ok, kaže da je ova biblioteka povezana sa hiljadama i hiljadama nestalih osoba tokom milenijuma. Što znači da je jako stara biblioteka i da je jako puno ljudi nestalo u njoj. Lepo, ja sam zaglavljen ovde. Imamo svetlo. Da li to uradili još ne? O, počekaj, imam i dole svetla. Još vidim ovde jako mračno. Sad je bolje. Šta u dugme radi? A, vjerovatno daje Netherward. A, da, daje jedan Netherward. Ok, znači, u suštini imamo beskonačan izvor svih sastojaka za potione i kapiram, to je neki prvi hint koji treba da rešimo. Da li možda potion može da razbije staklo? A, ne. Je li ovo isto staklo sve? Cyan, stained glass... Cyan, stained glass, jeste. Ne mogu sa shaderima da provalim da li je sve ista boja stakla. Jeste, sve ista boja stakla. Ha, šta gore ima? O, imam jump boost potion. O, ja sam glup. Ok. To je bilo lako, imamo još jedan zlatni blok. Ekstra. Šta smo novo otkrili u ovoj gornjoj sobici? Imamo... O, imamo neki tajni prolaz, ok. Ovo smo pročitali malo pre. Da li još nešto ima gore? Nema, odatle smo pali iz te rupe. I sad ne znam da li idem ovamo, pošto... Ne znam, hoću moći opet da se vratim u ovu sobu sa potionima. Mislim da hoću, pošto onaj lever bi trebao da otvori vrata. Da, ok. Znači, to nam je sad kao checkpoint. Možemo se vratiti u ovu sobu da pravimo potione. Zapravo ću da uradim ovo. Čekaj, gde mi je... Gde su mi bočice i gde mi je voda? Evo je voda ovde. U ova dva koji nemaju ništa ću da stavim po jedan netherwort. Da imam spremano već da mogu da napravim neki potion ako mi zatreba. Eto, nek se to pravi. Aha, mi idemo dalje. Kad iskopamo ovaj zlatni blok. Ovo je zabavno. Šta ima ovde? Ok, ovo je tek prvi deo. Freshly brewed. Ok, nešto ćemo raditi sa potionima. Čim je to naslov dela. Šta ovo radi? Terakota blok. Potioni su nam gotovi tamo. To nešto radi kad se otvori chest. The key used to break strange terracotta blocks around the apokrifa. Ne mogu da čitam ime te biblioteke. Ok, znači s ovim crnim pikom možemo da lomimo ovo. Ooo, jesmo sad dobili... dobili smo još jedan... Jesmo. Dobili smo još jedan deo ove glavne sobe za potione. I sad možemo da dobijamo magma cream, spider eye, mislim to rabbit's foot i šećer. I dobili smo još gomilu flašica i poison, speed, jump boost. Ok, daj mi još jedan jump boost, kod mene daj mi speed 2. Imamo glistering melon, to nisam skontao da ima ovamo. I ajde neka ovo bude onda glavni chest za stvari. Pošto izgleda da ćemo imati pristup da se vratimo nazad ovde, pošto treba da otključamo još par ovih delova, vidite, imamo staklo na još nekoliko mesta u sobi. Ok, idemo dalje. Hoće i ovo da bude otključeno onda jednom, verovatno. Imamo parkour, ok. Ček, šta ovde ima? Ender chest, verovatno za mene, i spawn point, ovo je kapiram sistem za checkpointe ili nešto. Ok, idemo gore. Se penjemo uz ovu sobu. Šta će biti? Ovo, bože, sam smotan. Ovo je crveno staklo, ovo je drugačije. Imamo fancy terracotta block. Ok. Šta ti radiš? Vrati se nazad, ne sviđa mi se taj zvuk. Uopšte mi se ne sviđa taj zvuk. Ovo će da nas odgurne na gore, jel tako? Ali ne može, pošto nam je staklo tu. Ha. Ok, staklo je i ovde. Šta ovde piše? Ček, jel ima još dole nešto? Ima i dole ovo za čitanje. Šta ti nam prvo to da pročitam? Ok. Znači, svaki terakota blok nam otključava neki deo mape. Koristimo ih kao ključeve u suštini i
Da bi aktivirali te ključeve, lomimo ih s ovim pikom. E sad, žuti terakota blok će da nam otvori ovaj tu sef sa blagom. Ne znam da li je svo blago tu. Da, svo blago je tu, 4x4x4. Znači, ovo je u suštini kraj mape kad nađemo blago biblioteke. Ali moramo nađemo žuti terakota blok da bi ga polomili. Ja ga još nisam video, naravno. Tako da, ajde opet gore da odem i da vidim šta ovde piše. Ok, samo piše šta magma cube-ovi rade. To sam znao i ovako. Wow. Nice. Ovo je lava, kroz to mogu da prođem. Pošto imam fire resistance i dalje. I šta će biti s druge strane? Wow, tajna soba. Nice. I dalje gorim. Također moram da se vratim nazad. Je li ima ovde fire resistance-a? Možda može da se kraftuje. Ne smijem da dugo budem ovde. Carrot on a stick, magma krimovi, okej. Okay. Prestani da goriš do djevola. I još neki parkour koji tu kreće. Ček samo da vidim šta ima u chestu. To smo otvorili. Šta ima ovde? Okej, okay, samo piše da mobovi gore u vatri. Koji djavo oko da... Nikad nisi igrao Minecraft. Magma cream se koristi za fire resistance, ili tako? Tako da mogu da napravim ovde fire resistance da bi izašao napolje, ne moram da brinem zbog toga. Okej, okay, knjiga kaže da na vrhu ovih merdevina i stepenica, šta su već, imamo neku knjigu koja može da samonuje pigline. Zainteresovan sam. Šta ovde, šta se ovde radi? Priča šta rade svinje obične. To znam, znam da igram Minecraft. Halo, ko je pravio ove merdevine? Šta ovde kaže? Zombified piglins. Znam šta piglini rade. Samo gledam da nešto ne propustim od hintova ili zlatnih blokova negde. Ovo je, kapiram, samo nelomljuće staklo. Uvek će to biti. Šta radi ovo dugme? Jesam napravio sranje? Jesam trebao da polomim to pikom ili da... Ne, sad se premestilo ovde. Ne mogu da ga lomim pikom? Ne mogu da ga lomim pikom, iako je terakota. Znači, ne možemo svaku terakotu da lomimo. Mogu da lomim crvenu, belu, cyan i black. Ne znam kako se cyan kaže na srpskom. To je cool zvuk. Ček, šta je sad ova soba tamo što sam ja otključao? Počinje da se gubim polako. Ne mogu da dohvatim ništa, redstone, ne mogu da dohvatim, ne znam šta su ovi spawnegovi sa strane. Mislim da je ovo samo neki kao tutorial da skontam kako se koristi ovaj blok što se teleportuje. Tamo iza možemo nešto da vidimo. Ne znam da li je to bitno za sad, šta ovde ima? Ništa, bukvalno isto. Ček, šta? Nisam skontao, ove terakote mogu da se postave na blok emeralda. Kapiram, to će nam trebati negde kasnije. Ali ja ne znam šta da radim s ove dve sobe. Znači, apsolutno mi nije jasno. Wow! Znao sam, Seronjo jedan. Ušao sam ponovo u lavu, samo se penjao do gore koliko god mogu. I da, ima skrivena sobica, ona koju smo gledali kroz rupe. I ima blok zlata. Ali mislim da je to to. Mislim da to samo bio kao easter egg. Da se uzme taj blok zlata. Ne verujem da ovde ima bilo šta drugo da se radi. Ne, nema. I dalje ne mogu da provalim šta da radim s ovim tu sobicama. Tako idem samo dole. Ovde više nema stakla. Pomerilo se staklo odavde. Sad nam se ovo otvorilo. Nova soba. Okej. Okay. Ako udarimo čudovište, počet će da nas vija, to znam. Neko dugme i dva lekterna. Priča šta skeletoni rade i priča šta instant damage radi. Recimo da znam šta rade skeletoni, šta radi instant damage. Imamo i ovde brewing standove, imamo ender chest. Kapiramo ender chest, možemo stavljamo sastojke za poušene iz one prve sobe. I onda da ih koristimo gde god. Okej, okay, to samo ono je skeletona. Jel taj skeleton nas može da vidi? Može. Okej, okay, wow. Šta se desilo?
Što je počelo da ga puca ovo? Ajde probam da summonujem još jednom i da ga ubijem sa instant damage-om. To nije uradio. Nešto što uradim ovde summonuje tu lavu. Ali ne mogu da provadim šta. Također ne znam kako da znam kako da dođem tamo. Treba mi jump boost. Treba mi jump boost da se popnem odavde ovde i da pokupim zlatni blok. Ali to je samo za zlatni blok. Ne verujem da je to deo progresije u mapi. Glup sam. Ne znam šta da radim. Znači dugme summonuje skeletona. Ovde ima nešto. Ovde ima stajna soba neka. Ali ja ne vidim ništa u njoj. S druge strane isto ima neka tajna soba, ne vidim ništa u njoj. Da li se nešto desilo ovde kad se taj skeleton summonovao? Ne vidim da jeste. Odatle smo došli malo pre ona lava. Staklo i dalje tu, nismo našli žutu terakotu, zašto bi se sklonilo? Čekaj ponovo. Ok, svetlo se ovde upa... Šta? Šta? Vidi. Puni se ovo. I onda kad ga ubije... Ok, kapiram. Znači, nešto u vezi skeletona će da nam puni ovo ovde. I onda, verovatno, kad se napuni do kraja, otvorit će nam se ovo da mogu da slomim plavu terakotu i da se ovo staklo polomi. Ili tako nešto. Ali šta se tačno dešava sa skeletonom? Ajde da ga summonujem. I da ga udarimo ovamo da dođe. Treba da mu dam fire resistance. Treba da stoji ovde. Da bude ljut na mene. Ali onda kad se ovo napuni, donekle krene lava da se izliva. I ubije ga to. Jel vidite? Kada dođe svetlo do ovog tu, onda se lava izlije i ubije ga. Znači treba mi fire resistance da zaštitim skeletona. Da ga ne bi ubila lava. Ok, idem napravim fire res potion i vraćam se nazad. Ok, napravio sam splash potion fire resistance. Zato što moram da splashujem skeletona, ne mogu sebi da ga dam. Ajmo sad nazad. Znači moram da naljutim skeletona da me vidi da dođe blizu mene pošto ona tamo dva bloka budu prekrivena strelama od gore i ubit će ga pre ili kasnije. Znači moram da ga udarim, da se naljuti na mene, da stoji ovde dok ga ja ovde tizujem da me gleda. I onda kada dođe negde ovde svetlo, bacit ću na njega fire resistance i to bi trebalo da ga sačuva od lave dok se svetlo ne pomeri do tamo. Ajde probamo. Skeleton. Odmah ću da ga udarim. Da me vidi. Vidi, ej, dođi vamo, dođi još bliže, udarit će te ovo. E, tako. Evo ti fire res. Samo što nije lava došla. Evo ga lava. Živ je. Bojim se bilo šta da radim. Udarila ga još jedna strela. Ne. Shit, zašto umireš? Šta ga ubilo? Okej, kad svetlo dođe ovde do posljednjih par, tipa ovde možda, počnu da padaju instant damage potioni. Kako da... Okej, znači moram da bacam nešto da ga healujem konstantno. Okej, skeletoni su undead, kao mrtvi su. Što znači da healing potioni na njih deluju loše, a damage potioni na njih deluju dobro. Tako da... Treba da bacam instant damage na skeletona da bi ga healovao. Također mi treba fire resistance na skeletonu. Valjda će 3 instant damage-a biti dovoljno, nemam pojma. Imam 1 fire resistance, to će biti dovoljno. Tipa možda 20 sekundi samo treba da traje. A ovo će trajati tipa 3-4 minuta. Tako da je probamo ponovo. Summonovat ću ga ponovo. Moram da ga naljutim odmah. Ej, dođi, to. Dođi, brzo.
Dođi. Čim se stvori lava, bacit ću fire na njega. Okej, okay, evo ga. I... Kad će lava? Kad će lava? Ne, ne, ne. Resetuje se vreme svaki put kad ga udari ovo. Zapravo retardirano. Molim te, nemoj da te udari ništa sad. Stoj tu, stoj tu, stoj tu. Okej, okay, besan je na mene. Vidi me, vidi me, vidi me. Ej, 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 vidi me, vidi me, vidi me. Vidi me, dečko, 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 dečko. O moj bože, ti si najglupi skeleton nikada. Healovaću ga prvi put. Čim ga damage-uje ono, healovaću ga drugi put. Damage-ilo ga opet, healovao sam ga još jednom. Ne, više instant damage, ubit će ga. I... Tako blizu! Tako blizu! Ne. Ne, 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 nije blizu, uspjeli smo. Mislio sam će ovo staklo mora da nestane, ali ne, uspjeli smo. Šta to radi? Nemam pojma, ali to je dobar zvuk. Mislim da ovdje ne treba više ništa da radim. Mislim da je ova soba gotova. Ajde se vratimo nazad da vidim šta se desilo. Ovdje gore nam je i dalje staklo, znači ne mogu gore da idem. Ovdje i dalje staklo. Ovdje se ništa nije desilo. Možda nivo ispod ili nešto. Ovdje i dalje staklo. Ovdje i dalje observer. A, to je zalomljenje blokova observer. Da li se otvorio neki novi deo ovog dijela biblioteke? Ovo je bilo. Ne mogu da hodam. To je bilo. Ovo je bilo. To je bilo. Gore nije bilo ništa za otključavanje, ali tako gore smo sve već imali. Šta se onda promijenilo? Znate šta se možda promijenilo? Nešto u onoj nether sobi, na nju sam zaboravio, mislio sam da smo tu gotovi, nismo gotovi. Sad ćete se one dve sobe što nismo znali šta rade. Možda se neka od njih otvorila sad. Da, pošto ovdje nemam šta da radim. Uzao sam još jedan fire resistance. Idemo ovdje. Ne, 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 čekaj, šta? Je li ovo tu bilo i pre? Molim ti mi reci to. Nije bilo tu i pre. Okej. Okay. Mislim da je to dobar moment da završimo ovu epizodu. Nešto je eksplodiralo i sve gori. I knjige će izgleda goreti, pošto vidim da su se već neke spalile. Možda će iza tih knjiga biti nešto što će nam trebati dalje. Recite mi da li je to crveno tu bilo i prošli put kad sam bio u ovoj sobi, pošto ja ga se ne sjećam. Možda sam samo teški noob. Ali opet moram da odem do vrha ove sobe da vidim da li se ona stakla nestala i moramo da vidimo šta je iza tih knjiga. Recite mi da li vam se sviđa ova mapa. Da li želite da nastavim? Meni je cool. Trebalo bi da ima još jedno, dve, tri epizode pošto sam čuo da je malo poduža mapa, ali za sada je ekstra. Tako da onda to bi bilo sve za ovaj video. Kao obično, želim vam lijep dan i vidimo se sljedeći put kada upgradujem Strikera. Recite mi da li nastavljam mapu. Ćao!